U jednom svom delu Ivo Andrić je zapisao: bilo je mnogo stvari kojih smo se plašili, a nije trebalo. Trebalo je živeti. Ukoliko to prebacimo na kvizaško iskustvo, onda možemo reći isto da postoji mnogo stvari kojih se naši takmičari plaše. Kako će izgledati, koliko će poena osvojiti, da li će dati tačan odgovor ili ne. A nije to suština. Suština je jedno dobro iskustvo, jedno životno iskustvo koje treba da prođu. Naravno, cilj je svakako pobeda, no iskustvo je pravo bogatstvo. Verujem da će o tome svedočiti i naši takmičari današnji u 35. emisiji. A to su Vladimir Mladenov na crvenoj poziciji. Dobar dan. Dobar dan. I Marko Đorđević na plavoj poziciji. Dobar dan i vam. Dobar dan. Ako vas pitam za vaše iskustvo, da li je ono primenljivo u još nečemu, u životu, u još nekoj oblasti, iskustvo u kvizovima ili u mozaiku, šta biste mi odgovorili? Pa svakako, mislim da pre svega u nekom javnom nastupu, mislim da je dobro da se razbije neka trema. Pre svega, ja bih pozvao sve da se prijave na kviz. Mislim da je jako lepo iskustvo, prijatna ekipa, sjajna voditeljka, odlični protivnici, upoznat ćete pametni ljudi, družit ćete se sa pametnim ljudima, tako da pozivam sve da se prijave. Hvala mnogo. Šta biste vi ovde odgovorili? Koliko je ovo iskustvo primenljivo i koliko uopšte ta brzina, pošto morate brzo da reagujete, da date tačan odgovor, da mislite na vreme? Apsolutno jeste primenljivo, jedno lepo iskustvo, važno je ono, važno baš to što kaže Vlada, za razbijanje treme i za neku veću hrabrost i na drugim, ajde kažem, životnim frontovima. Da, ovaj kviz koji najviše napreduje ono iz sezonu u sezonu, da, voditeljka i dalje njegov najbolji deo. Hvala. I drago mi je kad igram sa dobrim protivnicima i dobrim ljudima kao što je Vlada. I drago mi je da će neko proći, pa makar to bio i ja. Bravo, obojci želim mnogo uspeha. Hvala. Danas. Vi ste opet na istoj poziciji, ne krećete od nule, imate jednu pobedu iza sebe i neka pobedi bolji, neka nastavi kviz ovaj dalje bolji. Žao mi je što će biti samo jedan takmičar, no tako su pravila. A već u ovoj emisiji, ovo je inače druga emisija, dakle za obojicu takmičara, već u drugoj emisiji naši takmičari će dobiti poklone. Knjigu od izdavačke kuće Laguna i vaučer od Tehnomanije u vrednosti od 6.000 dinara. Evo, to su te prve nagrade koje dodeljujemo u ovom predkvalifikacionom delu. Potom u finalnim emisijama za prvo, drugo i treće mesto dodeljujemo nagradna putovanja plus novčane nagrade. 300.000 dinara za pobedu u kvizu mozaiki, 100.000 dinara za drugo mesto. Upoznali smo se, družimo se prvi put, vas dvojice, i ako imate, kažem, pobedu, i krećemo sada u prvu igru. Vladimir može da izabere prvo slovo, Marko će ga pratiti. Dobro, može. E. E. I. E, i. Može, dalje. F. F. T. T. Đ. Đ. A. A. Đ. Đ, još jedno. R. R. E. E. I. I. E. E, još jedno. I za kraj. P. P. Vreme je krenulo. Vladimire. Sedam. Vaša reč ima sedam slova, Marko, vaša? Samo šest. Šest, Vladimire, izvolite. Đerđefi. Đerđe. Fi. Fi. Dobro. A vaša reč je? Pirati. Pirati. Dobro, bila je još jedna od sedam slova, ređati. Glagol. Idemo na drugi deo ove igre. Marko će sada imati prednosti, početi od slova. U. U. Đ. Đ. G. G. Đ. Đ. A. A. V. V. I. I. E. E. A. A, jel? Da. Dobro. R. R. J. J. I. I. Poslednje slovo, 12. vreme.
Marko? 8. Marko ima reč od 8 slova. 7. A Vladimir? Od 7. Izvolite, Marko. Džuvegija. Džuvegija. Džuvegija, gde ste da ste? A vaša reč je? Djevđir. Djevđir, dobro. Djevđiri. Djevđiri, množina. Da. Mhm. Džuvegija i Djevđiri. Odlično. Ovu igru poveo je Marko s 2 poena razlike, da vidimo to i na tabeli. Dakle, sada ćemo pogledati tabelu i prve osvojene poene u igri Mozaik. Daj mi slovo, doneo je 20 poena Marku, odnosno donela je, pošto je to igra, 18 poena Vladimiru. Idemo dalje. Između dve igre slovima imamo jednu igru brojevima. To je igra nizovi. Počet će Vladimir. Vaš prvi niz glasi ovako. 92, 74, 46, 22, 18, 10. Ne znamo koji se broj nalazi na kraju niza, to ćete nam i reći. Da, zato što se od svakog broja oduzima proizvod njegovih cifara da bi se dobio naredni broj. Vladimir, imate još jedan zadatak, to je da popunite ovo prazno polje. 110, 11, 125, 5, 246, 320 i... ćete rešiti ovo vremeno, Vladimir? 16. 16. Što biste vi ovde, Marko, odgovorili? Pa, recimo 6. Nažalost, isteklo je vreme. Marko je imao priliku, ali nije imao broj, je li tako? Vi ste dobro rešili, no bilo je kasno. Idemo na drugi zadatak. Marko, za vas, za sada Vladimir ima 3 poena. Otvaramo još dva niza koja su Markovi zadaci. Prvi niz glasi 26, 48, 81, 125, 180, 246. Isto tako, tražimo nastavak niza. E, 3, 2, 3, 323. Yes. 323. Kako ste dobili ovaj broj? Znači, plus 22 plus 33, 44, 55, tako da. I tako dalje, do 77, koji dodajemo na broj 246. Bravo. Idemo, Marko, na drugi niz, završni. 95, 36, 74, 27, 87, 9, 61. Ne znamo nastavak niza, nadam se da vi znate. Četres pet, dobro je, vi ste rekli u vremenu, možda poučeni Vladimirovim iskustvom. To je tačan broj, 45. Dakle, reč je o zameni cifara, odnosno permutaciji cifara. Da. Tako, taj sistem ste upotrebili. Da vidimo kome sad idu poeni, koliko je ko osvojio poena u igri nizovi na tabeli. Dakle, obojice takmičara dobijaju poene. 6 poena je osvojio Marko u drugoj igri. Marko ima 26 poena, 3 poena je osvojio Vladimir. Vladimir ima 21 poen. Prelazimo na štafetu. Ovde nam treba dobra koncentracija, dobar fokus i da se ne bi ponovilo neko slovo, odnosno reč. Krećemo od vas, obred. Slovo D, Vladimire. Dvorovi. I... Inteligentni. I? Izazov. Izazov. V? V? Vispreni. I? Izlagati. I? Iznositi. I? Iznos. S? Staviti. I? Izvetriti. I? Izvetriti. Izvetriti. I? Ispoljiti. I? I? Izla... Iza... Ah, imati.
reakciju. Mogli smo nastaviti s ovim glagolima, no... Ma da, nego... No, stali smo. Razmišljam šta je bilo, šta nije. Završili smo treću igru da vidimo poene. Poeni idu Marku u odnosu na broj reči, koji je imao, dakle, 5 poena za Marka, 31 poen ukupno sada ima Marko. Vladimir nam je, nažalost, ostao bez poena i do sada ima 21 poen. Vladimir, odnosno Crveni takmičar, će početi četvrtu igru. To je igra Kako se zovem. Ja ću vam malo pomagati. Vi ćete davati i predloge i slova i rešenja. Lepota prirode. Za početak. A. R. R. Ćemo dalje. E. Ima, ima. Nastavite. K. K. Dobro je što ste izabrali to slovo. Možda je sad lakše. Ćemo neko drugo slovo. N. Ima. O. Kanjon reke Uvac. Bravo. Kanjon reke Uvac. Ajmo odmah dalje. Vidimo šta je sljedeće. A. Proslava. A. M. M. Da. Nemamo M. Marko? N. N imamo. Srećna, no? Srećna nova godina. Srećna nova godina nije. Možete nastaviti. Ja. Da, vi, Vladimire. Koje ćemo slovo? O. O. Šta je sad? Hoćemo da pogađamo, hoćemo slova. G. G ima. I. I. D. D. V. Haha, igrate na sigurno. Dobro, hoćemo prvu reč. U. Nemamo umar. R. R, da. Srpska nova godina. Srpska nova godina, jes. Još malo vremena, Vladimire. Ne. Da. Steklo nam je vreme. Premijer Liga. Ovo samo u sekundi da ste mogli reći. Marko, može da pokuša? Može, ali neće. Hajde da otvorimo onda rešenje za ovaj zadatak. West Ham United. 1-1. Igru će nastaviti Marko. Marko, iz početka. Krećemo od novih pojmova, vi pogađate reči, jedan stari film. A. A. N. N. Nemamo N. Vladimire, koje biste slovo? E. E. R. R. Dobro, nastavite ili dajte rešenje. S. S, može i S. Ćemo dalje. Vladimir. Slovo. Pesma sa Kumbare. Jeste, pesma sa Kumbare. Još jedan poen ide vama. Nastavit će igru Marko. Njegova je igra. Zdravstveni problem. A. Imamo jedno. E. Ne. Šta biste? I. Vi birate slovo I. Idemo dalje. N. Jedno. Ćemo dalje. S. Dobro. Imamo dva S. Ćemo dalje. Moram vas malo ubrzati. O. O. Dalje slovo. M. Ne, Marko. K. K. Visok krvni pritisak. Tako je, visok krvni pritisak. Igru će nastaviti Marko. Eurovizija. A. A. Brzo. Idemo dalje odmah. Nest. Slovo, Marko. Bilo koje slovo. Isticalo vreme. Vi možete pokušati da date tačan odgovor, pošto vama vreme nije isteklo ili bilo neka igra. Hajde da ludujemo. Ove noći. Sam išao kroz izvođača. 2-2. Ovde ste osvojili podjednak broj poena i Marko i Vladimir. 2-2. Da vidimo ove poene upisane u tabelu. Dakle, završili smo četvrtu igru. Sada Marko ima 33 poena, Vladimir 23 poena i dalje se držite ove distance od prethodne igre. 10 poena razlike.
Današnju igru u Magellan krećemo iz centra Mačvanskog okruga i grada kojim je nekada upravljao i sam Jevrem Obrenović iz Šapca, a stranu sveta će prvi zabrati Vladimir... Sever. Sever. Idemo na sever. Prvo pitanje za Vladimira glasi: koja fabrika hemijske industrije je premeštena iz Subotice u Šabac 1938. godine? Zorka. Da, Zorka. Niste bili sigurni da li je to? Nisam. To je tačan odgovor. Dobili ste 5 poena. Idemo na drugo pitanje. Kojoj banovini Kraljevine Jugoslavije je pripadao Šabac? Znači, banovini. Kad bude Savskoj. Savskoj. Ne. Marko, izvolite, prilika za vas. Znači, to je Beogradska. Nije ni Beogradska, već Drinska. Dakle, pripadao je Drinskoj banovini. Idemo na treće pitanje. Koji pevač iz Šapca je na obali Save ljubio jednu malu njene oči plave? Ljubaličić. Da, Ljubaličić. On je izvodio tu pesmu. Idemo na četvrto pitanje. A da li znate u kojem specijalnom rezervatu prirode nedaleko od Šapca su nastanjeni dabrovi? Bar u Zasavici. Da, tako je, u Zasavici. I dobro vam ovo ide, imate već 15 poena. Idemo na još jedno pitanje, to je završeno u ovoj igri. Vrsta svinje koja ima krzno i veoma ukusno meso dobila je spomenik u Sremskoj Mitrovici, to je? A mangulica, naravno. Bilo bi me sramota da ne znam, ne bi mogla da se vratim u Sremsku Mitrovicu. Znali ste onda i ovo i dobili još 5 poena. Bravo, Vladimire. Igru će nastaviti Marko, odnosno sada će Marko izabrati jedan drugi pravac u kojem ćemo se kretati iz Šapca. Marko? A idemo na zapad. Idemo na zapad, dogovoreno. Prvo pitanje na zapadu. Kom eruditi i pesniku jevrijskog porekla, autoru manifesta ekspresionističke škole, posvećen je trg u Šapcu? Kome je posvećen trg u Šapcu? Pa... Naprimer? E, recimo Dis. Ne. Daniel Kiš. Ne, već Vinaver. Stanislavu Vinaveru. Idemo na sledeće pitanje, drugo za vas. Koja glumica tumači lik fatalne slikarke Valerije u filmu Monte video, Bog te video? Je li to Nina Janković? Jeste, Nina Janković, poznate Šapčanke. Prelazimo na istoriju i na treće pitanje za vas. Ovo je za vas pitanje. Kako se zove poslednji oružani sukob Srba i Turaka u drugom srpskom ustanku koji se odigrao u okolini Šapca? Boj na Mišar. Ne. Boj na Duplju. Da. Da, da. Četvrto pitanje za Marka. Koji košarkaš je krajem prošlog veka odbio pozive Crvene zvezde i Partizana zato što nije želeo da napusti svoje imanje u Klenju? Bodiroga, recimo. Ali legenda. Ne, šta bi... Božanka, Grušanović. Grušanović. Mijajlo. Tako je. Mikan Grušanović. Mijajlo Mikan Grušanović. I poslednje pitanje za Marka. Marko, peto pitanje. Etno selo u blizini Bijeljine i popularna turistička destinacija zove se... Stanišić. Stanišić. I ovo je tačan odgovor. Evo još poena za vas. Sada poeni izgledaju ovako, 30 prema 10 u Vladimirovu korist, da vidimo to i na bodovnoj listi. Dakle, završili smo igru Magellan, 10 poena je osvojio Marko, Marko sada ima 43 poena. Vladimir je prešao u vojstvo, sada ima 53 poena, no i dalje se držite te iste razlike od 10 bodova, samo se menjaju strane ko vodi. Igri Magellan tražimo gradove. Dakle, to je pitanje i za vas i pitanje za vas. Kod vas je reč o filmskim nagradama, a kod vas ćemo dati samo jedan pojam koji je asocira na taj grad, na neki grad u svetu. Krećemo, Vladimire. Dakle, na osnovu kratkog opisa vi nam recite o kom gradu je reč, o kojem gradu je reč. 11. septembar, asocijacija je na... Dalje. Na? Dalje, dalje. New York. New York. New York. 11. septembar, New York. New York. Idemo dalje. Atentat 1934. Marseille. Tako je. Zatim Exit. Novi Sad. Jeste. Ponte Vecchio. Firenza. Firenza, tako je. Kraljevski klub. Real, Madrid. Madrid, bravo. Zabranjen grad.
Peking. To je Peking, tako je. Glava šećera. Rio de Janeiro. Bravo. Šta se desi, to ostaje tu. Gde u? Šta se tu desi, tu i ostaje. U Las Vegasu. Las Vegas. Sećate se onog filma. Idemo na početak. 11. september. New York. New York, da. Atentat 1934. godine. Marseille. Exit. Novi Sad. Ponte Vecchio. Firenze. Kraljevski klub. Madrid. Zabranjen grad. Peking. Glava šećera. Rio de Janeiro. Šta se desi tu? Las Vegas. Ostaje. Tako je. Pariz istoka bi bio. Bukurešt. Bukurešt, i to biste znali. Mogu da vam kažem i posle toga, hiljadu tornjeva. E, to već teško. Prak. Prak. Dobro. Dobili biste možda još nekoliko poena za sledeći tačan odgovor, da smo malo požurili. Sad imate 16 poena, što je takođe dobro. Može li i dalje? Može. Može. Idemo na sledeće pitanje, u kojim gradovima se održavaju ovi filmski susreti, odnosno filmske nagrade. Zlatni medved. Kan. Ne, to je Berlin. Zlatni medved. Berlin. Berlin jeste. Zlatni tigar. Kan. To je Rotterdam. Zlatni medved. Berlin. Da, zlatni tigar. Rotterdam. Tako je. Zlatni lav. Kan. To je Venecija. Zlatni medved. Berlin. Zlatni tigar. Rotterdam. Zlatni lav. Venecija. Zlatna arena. Split. Pula. Pula. Zlatni medved. Berlin. Zlatni tigar. Rotterdam. Zlatni lav. Venecija. Zlatna arena. Pula. Zlatni leopard. Kan. Nije, ima još do Kan. Locarno. Idemo dalje. Zlatni Berlin. Medved. Zlatni tigar. Rotterdam. Zlatni lav. Venecija. Zlatna arena. Pula. Zlatni leopard. Locarno. Tako je. Car Konstantin. Niš. Niš jeste. Nika. Atina. Moskva. Zlatni medved. Berlin. Zlatni tigar. Rotterdam. Zlatni lav. Venecija. Zlatna arena. Pula. Zlatni leopard. Locarno. Car Konstantin, Niš. Svaka čast za brzinu. Ali vam nije leglo pitanje. Ne, pa mislim, ne znam ovo. Jorio sam kanal, ga nema nigde. Da, da. Da, čekali bismo se do 10. pitanja. 10 poena za vas, dobro je. 16-10 ili 10-16, da vidimo tabelu. Odigrali smo igru do vrha. 10 poena je osvojio Marko, 16 poena je osvojio Vladimir. Sada Vladimir ima 69 poena, Marko 53. Igramo još samo jednu igru, budite brzi, još ništa nije rešeno, ova igra će odlučiti. To je kurir, Vladimire, vi ćete početi. Pismo stiže iz Havane, Čikaga, Port Elizabeta ili Soluna? Da li bude Havane? Havane ne, Marko? Pa recimo Soluna. Ne, ovoga puta biramo Čikago i nastavljamo dalje. Sada jedno prevozno sredstvo treba da izaberete, autobus, balon, voz ili jedrilicu. Voz. Voz nije. Marko? Balon. Ne, nije ni balon, jedrilica je, dakle Chicago jedrilica. Idemo na sledeće polje, treće. Iznajmljujemo automobil, koji? Koje marke? Fiesta, Megane, Merivu ili Passat? Passat. Passat, e, dobro ste odgovorili. A konačno vetar. Konačno je vetar, tako je. Chicago je trojiti grad. I šta biste još zadali? Jedrilica, Upravlja, tako je, pomoću vetra. Passat je, to je vrsta vetra, ali tako? Da, da. A šta nam je još ostalo? Eol je bog. Grčki bog vetra jeste Eol. Bravo. Evo, završena igra pripada Marku. Vama, Marko. Krećemo od vas i čitamo mit o Pigmalionu, svirepom, braći Morić ili Sizifu. Mit o? Sizifu. Sizifu, ne. Nego? Pigmalion. Pigmalion, jest. Možete probati konačno? Neka bude Bernard Shaw. George Bernard Shaw. Jest. Da. Da, to je tačan odgovor. George Bernard Shaw, dobro ste povezali, pretpostavljam da je Pigmalion naravno bio prva asocijacija na to. Inače, George Bernard Shaw je dobio i Nobelovu nagradu, dobio i Oscara, a bio je oduševljen našom azbukom i govorio je da je to savršeno pismo, dok je englesko
engleska abeceda previše komplikovana. Idemo na tabelu. U poslednjoj igri upisali smo 40 poena koje je osvojio Vladimir. Marko nije stigao da osvoji poene. 53 poena za Marka, 109 poena za Vladimira. Čestitam na pobedi. Hvala. Marko dobija knjigu od izdavačke kuće Laguna. Marko, ako je olakšavajuća okolnost, evo ja vidim u jedan i drugi imati igru bez poena. Ako je olakšavajuća okolnost, evo, izvolite. Recimo da jeste. Ne znam, svašta se ovde izdešavalo. Prvo, nikad nisam imao ovako malo poena. Drugo, mislim da nikad nisam izgubio ovako velikom razlikom, ali da kažem legitimno. Tako da često sam Vladi zasluženo u potpunosti. Malo mi žao za Ljubu Aličića što nije bio kod mene. S vaše strane. Da, ali dobro, sve jedno zasluženo potpunosti. Da, vodili ste. Nije bila velika razlika, znači bilo je dostižno, ali... Dobro, tako je. Nismo ni mi očekivali da na kraju... Zaslužen trijumf, svaka čast. Vladimir dobija poklon vaučera od Tehnomanije, ono što je izabrao je Brent Brown, izvolite. Hvala. I mali kućni aparati, čestitam. Hvala. Bilo je možda neizvesno od samog početka za vas, za obojicu takmičara, no dobro ste se snašli na kraju sa 40 poena. Jeste, zaista iznenađenje i za mene. Čestitam Marku na borbi. Bilo je zanimljivo, ja sam očekivao Magellanu da ću ja da se vratim, ali mislim ova nesreća na kraju. Što se tiče kurira i razlike, mislim, iluzorno govori da je razlika prevelika. Mislim, to je svima jasno. Marko je sjajan takmičar, samo ako nastavi, što se kaže, on već ima mnogo uspeha i nastavit će sa većim uspesima. A ovo je čisto rezultat sreće. Potrefilo sam se pitanje kuriru i to. Sve najbolje vam želim u nastavku, već u narednoj emisiji. Dragi gledalci, pozivam i vas da se družite sa nama u nastavku kviza Mozaik. Idemo u 36. emisiju, 17:15, to je naš termin. A prijavu možete naći na portalu kurir.rs ili nam možete pisati na mozaik@adriamedia.rs. Svako vam dobro i doviđenje.